Svi znaju šta tokom posta treba jesti, a šta ne. Čega se još moramo odreći da bismo pročistili i misli, a ne samo telo. Da li nas u tome ometa i televizija? To će nam kazati otac Arsenije Arsenijević, starešina Vaznesenske crkve u Beogradu. Pomaže Bog Oče. Bog vam pomogao i hvala vam na pozivu. Svi znamo šta treba da jedemo, šta ne treba za vreme posta. Kad se posti na vodi, kad se posti na ulju, kad se jede riba. Ali ono što je mnogo važnije od toga je taj duhovni post. Pa kako da mi budemo dobri vernici da istrajemo u tom duhovnom postu? Verski analitičar je pre nekoliko dana u našem jutarnjem programu rekao da za vreme posta ne bismo trebali gledati španske i turske serije. Pa ima li istina u tome? Pa da li samo njih? Ja nisam baš stručan da o tome diskutujem, ali svakako da post podrazumeva jedno sveukupno uzdržanje čovekovo. Mi smo prošli prvi razred, to je ovo što ste vi rekli, to je taj telesni post, da nam je to jasno šta podrazumeva telesni post. Ali ono što je kudikamo naravno važnije, to je da mi koristimo telesni post kao jednu vrstu odskočne daske. Kao što sportista ima svoj kondicioni trening da bi mogao da pokaže veštinu koju ima, jel? Bez kondicionog treninga neće moći da se pojavi na terenu. Tako i mi, nama telesni post služi za to, ali suština je duhovni post. To je taj deo našeg korišćenja vremena posta da se mi približimo Bogu, da postanemo bolji, da počnemo da ličimo na svoga tvorca svojim delima. I onda se udaljavamo od svega onoga što nas od tog ideala udaljava praktično. Znači, želimo da naše misli posvetimo Bogu. Ako budemo neprekidno u informacijama, ne samo u smislu određenih serija, utakmica ili drugih nekih zabava. Mi treba da se umirimo. Nego i prevelika informisanost čoveka opterećuje. To možda nije u jednoj informativnoj kući ovako lepo reći, ali zaista čovjek kada je vreme posta treba da se umiri, da svoje misli sabere, da se bavi molitvom, bogomislijem, kako mi to kažemo, razmišljenjem o Bogu, čitanjem duhovnih knjiga, odlaskom na bogosluženje, pričešćem i tako dalje, gde čovjek onda osjeća kako se njegov život menja. Ali mi smo često oče u vreme posta džangrizavi, ljuti. Da li naročito u tim prvim danima, kada je strogi post, kada smo i gladni, da kažem, dok se još nismo navikli na post? Pa eto, vi ste malo tu i dali odgovor. Jeste, čoveku se menja nešto. Uvek kad se menja čoveku, čovek nekako osjeća neku vrstu nemira. Znaju ljudi, recimo, kad se ode negde na odmor, pa prvih 4-5 dana čovek bude nervozan na samom odmoru, a treba da iskoristi možda 10 dana. Te kasnije, kad dođe kraj odmora, on osjeti da se opustio i tako da. To su uobičajene stvari, tako i ovde. Mi menjamo način života i u toj promeni naše telo, naš duh se buni. Mi smo takva bića da želimo da zadržimo neki status quo, želimo da smo u inerciji. E sad, u postu mi tu inerciju naglo menjamo. Hoćemo da izmenimo naš način života, hoćemo da budemo bolji ljudi, hoćemo da ličimo na svoga tvorca, da ne ličimo na nečastivoga, nego upravo da pokažemo one lepe osobine koje naravno imamo u sebi, koje možemo da ostvarimo i javlja se određeni otpor. Ono što nas također gledalci često pitaju, šalju nam razna pitanja, naročito kada ovako najavimo da će nam neko doći u goste od sveštenstva, oni pitaju da li važe ista pravila posta za sve. Naprimjer, za trudnice ne važe pravila posta, jer trudnica treba da jede raznovrsnu hranu, pa obično njen duhovnik oslobodi posta, daje blagoslov da ne mora. Ali šta se dešava sa drugim ljudima, naprimjer, sa nekom bolesnom osobom? To je individualno. Mi kada pročitamo pravila posta, primetit ćemo jednu drugačiju stvar u odnosu na, recimo, neki program školski učenja. Kada je reč o nekom programu, mi dobijemo najlakši program i onda istaknuti ljudi pojačavaju to. Kada imamo pravila posta, ona su najstrožija i onda bivaju ublaženja tog posta. Da se tim pokaže koliko je uzvišen ideal posta i koliko određeni ljudi, recimo monasi, ljudi koji su ceo svoj život posvetili Bogu, mogu da daju trud. Ali ne znači to da smo u obavezi svi da upravo na taj način postimo, jer jednostavno nismo u mogućnosti. Imamo bolesne ljude, imamo ljude, evo pomenuli ste trudnice, imamo ljude koji su u velikim fizičkim naporima. Ne može isti post biti za čoveka koji sedi u kancelariji, za čoveka koji fizički radi
negde na njivi ili na građevini, apsolutno je nedopustivo da se to izjednači, jer će se čovek razboliti na taj način. Smisao posta nije da se čovek razboli. A koja je naša najveća greška koju pravimo u vreme posta? A možda toga nismo ni svesni. Vi ste se, pretpostavljam, susretali sa raznim vernicima, pričali sa mnogim vernicima, tako da imate možda tu informaciju. Mnogi grešaka naravno može da bude, ali recimo da istaknemo tu samodovoljnost kada čovek smatra da je, ukoliko je nešto ispunio, da je to sad, u smislu telesnog posta, da je to sad dovoljno, da je to sad jedina svrha. Čovek neprimetno može da dođe do tog osjećanja samozadovoljstva ili gordosti, sujete, gde smatra da je on nešto veliko u odnosu na drugoga. Tako da mi pre početka posta imamo jedan odeljak Svetog pisma gde se govori o Fariseju i cariniku. Farisej je dolazio i blagodario Bogu što je takav kakav jeste i sve Božje zapovesti ispunjava. Carinik, koji je bio sinonim za grešnog čoveka, je govorio: Bože milosti, budi meni grešnome. I kaže Evanđelje da carinik izađe opravdan. Drugim rečima, nas post treba da dovede do te dubine smirenja. Mi kroz baš te nervoze koje ste vi pomenuli, mi shvatamo da ni te najosnovnije, najmanje stvari ne možemo da učinimo i onda kažemo: pa nisam ja toliko dobar koliko sam mislio da jesam. A upravo u tome i jeste suština, da shvatim da nisam dobar, da su možda drugi ljudi bolji od mene i da na taj način dobijem jedan duh ljubavi i razumevanja prema drugim ljudima, a ne da se ubedim da sam ja najispravniji, pa sad ću krenuti svima da naređujem, da govorim kako ko treba da radi, jer ja to sam pokazao kako ja nešto mogu i ja sam iznad svih. Oče, koja je vaša poruka za kraj, za sve vernike Srpske pravoslavne crkve, za sve koji poste u ovom trenutku, a i za one koji ne poste? Da. Poruka koju, evo, baš možda i u ovo neko krizno vreme, bi bila ta da umirimo svoj duh, umirimo naravno i telo i svoj duh kroz post, kroz razmišljanje o Bogu, da isteramo ono što je veoma važno, a to je strah iz naših srca, jer je Bog tu sa nama, Bog nas čuva, ništa nam se bez Božijeg dopuštenja ne može desiti, a sve što nam se od Boga dešava, to je za nas dobro, i da na taj način u ova vremena isteramo tog najvećeg neprijatelja, to je strah. Što više budemo hrabri i verujemo Bogu, time ćemo i naš imunitet ojačati i biti bolji u svakom pogledu. I pobediti koronu. Naravno.